Ja sam Dušan Stojanović iz Subotice, rođeni Subotičanin, ovde sam već 72 godine i volio sam da mom narodu objasnim neke stvari u vezi nošenja maske. Dakle, braćo i sestre, dame i gospodo, ne smete jedno da zaboravite da novi svetski poredak koji je na udaru celome svetu ne želi da bude više 7 milijardi ljudi, nego hoće da smanje na 500 miliona, e zato nas ne samo sa maskama guše i dave, nego nas i truju iz vazduha sa kojekakvim otrovima, sa GMO hranom i sa svim ostalim što mi još nismo doznali stvarima. Maska koja ima posebno mnogo i gljivica, i virusa, i bacila, i što je najvažnije da je izdah ugljen dioksida mnogo važniji nego udah, taj ugljen dioksid ostaje u telu i na osnovu te maske ostaje u masci i što je najgore, vi ne možete da imate svež vazduh. A posebno je još i ta činjenica da ta maska sadrži reciklirane razne plastične elemente koji stvaraju karcinome koje kakvih vrsta i oni su ti isto koji to sa štetom nanose. Ne smemo ni da zaboravimo čak što više, zato što su sada milioni i stotine miliona bačenih maski na celom svetu nemoguće pokupiti. U najnoviji verziji ovih takozvanih krpica imaju čipove, gde ih čipovi od pokazuju gde su i kupljaju ih smećari. Što se tiče nas, mi moramo da shvatimo jedno da je ljubav, vera i nada iznad svega i da moramo da znamo jedno, a to je da moramo da volimo i ljubimo bližnje svoje, moramo da se grlimo, da se ljubimo, a ne smemo da dozvolimo da nas đavo, da smo kao sada neki đavoimani sa maskama gangsteri, lopovi koji prepadaju banke, narod, svugde po celom svetu i scenariju. Apelujem na sve vas da čujete i drugu stranu, a druga strana govori da su Svetska zdravstvena organizacija jedna privatna agencija koju satanisti globalisti rade protiv ovoga naroda. Ali nismo svi prodati za te đavolje pare, nego imamo u Evropi i u Americi preko 50.000 vrhunskih lekara, kada kažem lekare, ja mislim na virusologe i na epidemiologe, koji su ustali sa pravnicima ovoga sveta da štite čovečanstvo, jer ovo što rade satanisti, globalisti, je zločin protiv čovečanstva i nećemo to da dozvolimo. Tako da sve vlade korumpirane koje su dobile pare od satanista, a to znamo cela Evropska unija i ovde na Balkanu također svi i Hrvatska i Slovenija i Srbija i Bosna i Hercegovina i Crna Gora i Makedonija, neće moći da izbegnu kaznu koja im uskoro dolazi. Svi moraju radi bezakonja, radi kršenja Ustava i zakona Republike Srbije i celoga sveta, čovečanstvo koje vode u propast, moraju da odgovaraju. Zato molimo se Gospodu svaki dan da nam pomogne On jedini istiniti, jer bez njega nema ništa dobro. Koliko treba da govorimo i da opominjemo da se narod probudi, narod demonizovan i satanizovan koji neće istinu da čuje Gospoda Boga, neće da se moli njemu sa presvetom Bogorodicom i da zna da je jedini spas u njemu. On je za nas bio razapet i mi se sada razapenjamo zbog njega, a vaskrsnućemo isto kao i on ukoliko imamo vere. I ne zaboravite kome služite i sa kim idete. To bi bio moj komentar u vezi nošenja maski i situacije u celome svetu. Hvala lepo.